pored završetka radova u Senjaku, planirano je uređenje sličnog prostora u ulici Branka Radičevića, dakle iza zgrada Branka Radičevića, takođe ulice Save Kovačevića, odnosno to je upravo potez iza ove ulice, iza zgrade Dragošove o kojoj smo malo čas govorili, uređenje parking prostora na Kalevu preko puta do koje do pumpe i radit će se poslednji parking prostor u ulici Kneza Miloša, tamo kod Solitera, gde se nalaze i cisterne tapone koje nisu u funkciji, koje treba prethodno ukloniti.